Mi smo sinoć i juče radili pojačan nadzor nad radom ugostiteljskih objekata, obzirom da, kao što znate, da je na štabu doneta naredba da ugostiteljski objekti, a to se odnosi i od juče i na brzu hranu, rade od 7 do 20 časova. Dakle, u toku tog pojačanog nadzora uočeno je 8 objekata koji su prekršili ovu naredbu i prema njima će biti preduzete, u saradnji naravno sa tužilaštvom i prekršajnim sudom, bit će podnete odgovarajuće prijave u redovnom postupku. Ono što bih ja želeo da sa ovog mesta, dakle, apelujem, dakle, čini mi se da i pored redovnih konferencija i apela i naredbi i ovih veoma zabrinjavajućih, da kažem, brojeva i situacijom sa našom bolnicom i popunjenosti kapaciteta, čini mi se da i dalje negde nije svest na zadovoljavajućem nivou u smislu ozbiljnosti ove situacije i kakve se posledice sa sve većim brojem naših sugrađana koji jesu zaraženi i kojima je neophodna zdravstvena pomoć. Čini mi se da još uvek nismo negde kao građani spoznali tu opasnost u kakvu ulazimo. I kažem, koristim priliku da apelujem na sve sugrađane da nose maske, da drže distancu, da smanjimo te izlaske na najmanju moguću meru.